Taco Bell me je danas pokrao. Juče se otvorio prvi Taco Bell u Srbiji i malo je reći da nisam oduševljen. Prvo, čekali smo 25 minuta od kad smo stali u red do kad smo dobili ovu brzu hranu. Drugo, cene su američke na naš 7 puta manji standard, tako reći nije nas samo onaj ko je žurio na voz. Treće, sama hrana je 4 sastojka upakovana na 7 načina, ali idemo redom. Cheesy top nachos. Za nešto što se zove pokriveno sirom, sira je bilo da pokrije 3 nachosa. Juče su se otvorili, a nachosi su kupovni, podgrejani i već bajati. -3 od 10. Crunch Wrap Supreme. Po kilo tortilje i zelene salate s tragovima neslanog mesa i nacho sosa. Za ovu cenu 3 od 10. Soft Taco Supreme. Potpuno isti ukus ko prethodno, samo malo više mesa i manje tortilje. Da su bila 2 za 300 bilo bi ok, ovako je 4 od 10. Crunchy Taco Supreme. Potpuno istim ukusima su dodali hrskavu kukuruznu tortilju koja poprilično poboljšava utisak. Ali opet, 2 za 300 je ok, ovako 5,5 od 10. Beefy Melt Burrito. Potpuno isti ukus, ovog puta sa dodatkom začinjenog pirinča i umotan, a bez salate. Za ovu kintu 4 od 10. Cheesy Black Bean Burrito. Bio bi jako dobar da su pravilno smotali burrito, ovako sam dobio pola pasulja, pola sir. Pa kad sam naizmenično grizao krajeve, bilo je 8 od 10, a ovako je 5 od 10. Cheese Quesadilla. Ukus je skroz na mestu i ne može se previše očekivati od toplog sendviča sa sirom čudnog oblika, pa 7 od 10. Churros i karamel. 2 komada su bila za ove pare i churros je 6 od 10. Međutim, sosić od karamele koji mogu da garantujem da su kupili, došao je u mikroporciji i imao mikroplastiku. Pošto sam morao da je lovim i vadim iz činjenice, -7 od 10. Sve u svemu iskustvo za ne ponoviti i nepovratno bačena 3 soma.